Dobro veče. Protekle nedelje Srbija je dobila izveštaj Evropske komisije. Prema ocenama nevladinih organizacija, taj izveštaj je ogledalo srpske realnosti. Vlast druge strane smatra da je on delimično politički obojen i da su kritike istaknute zbog nerešenog pitanja Kosova. Pitanje je zašto je to uopšte važno. Zato što je Srbija odlučila da joj je mesto u Evropskoj uniji. Zato što postoje pravila te unije koje mora da dostigne i dosledno poštuje. Da li je Evropska unija i dalje cilj? Da li spoljna politika Srbije to pokazuje? Da li je Kosovo samo uslov ili je sve više izgovor da se neka pravila jednostavno ne poštuju? Dobrodošli u Insider debatu. Sa mnom u studiju su Suzana Grubišić, generalna sekretarka Evropskog pokreta u Srbiji. Dobro veče. Dobro veče. Veljko Odalović, generalni sekretar Ministarstva spoljnih poslova Srbije. Dobro veče i vama. I Jovana Spremo iz Komiteta pravnika za ljudska prava. Dobro veče. Pa da krenemo od ovog pitanja Kosova. Dakle, taj pravno obavezujući sporazum koji u izveštaju Evropske komisije stoji, to je nešto povezuje i Kosovo i izveštaju Evropske komisije, stoji da je hitan. S vama čini da je on uopšte moguće u ovom trenutku? To je pravno obavezujući sporazum koji se sve češće pominje u poslednje vreme je nešto što je u svakom slučaju trebalo da bude kroz ukupnu implementaciju svega onoga o čemu se vodio dijalog u Briselu, oko nečega, oko čega smo se okupili, dogovorili, u dobroj veri i nameri pristupili tom sporazumu, prvom sporazumu, gde smo kroz potpisani dokument doneli teške odluke da neke stvari implementiramo koje su jednostavno do tada bila nemoguća misija. I Srbija je radila svoj deo posla, sve to bilo naravno u funkciji prethodnog pitanja jedne ukupne... A govorite o briselskom sporazumu? Pa, pazite, i taj pravno obavezujući sporazum je nešto što tamo u nekoj korpi, kako je oni zovu, 35, stoji tamo negde da bi to trebalo da bude neka konačni dokument koji bi trebalo da praktično kada završimo sve ostalo još to rešimo i da budemo deo evropske porodice. Ono što je usledilo u posljednje vreme, znači kada je na javnoj sceni jedan sporazum koji je imao za cilj da prvo poboljša uslove života i sa jedne i sa druge strane administrativne linije, da reši brojne probleme s kojima su suočavali i Srbi i Albanci, mnoge administrativne prepreke, da reši pitanja koja su ozbiljno uznemiravala sve, je bio nešto oko čega smo se okupili. Pokazalo se da uz put su postojali neki zahtevi Evropske komisije, da se još neka pitanja koja nisu bila tada precizno napisana, ali se kasnije implementiraju, i Srbija je išla za time. Jedino što se nije desilo, to je nije formirana zajednica srpskih opština koja je bila vodilja sporazuma kroz tu zajednicu srpskih opština i u stvari trebalo da se na najbolji mogući način, onako kako je napisano, artikulišu kolektivna prava Srba koji žive u 10 opština i da su oblastima koji su tim sporazumom bile upravo i popisane omogući jedan normalan život, jedna funkcionalna celina. Ali mi niste odgovorili, da li je on moguć? Pa faza koja je usledila odjednom je Evropska komisija, nekom se tamo žurila očigledno, počela da menja, da ubacuje u brzinu i da unosi u dijalog politička pitanja i između ostalog da ide i ka nekom planu da se donese dokument koji bi trebao da reši nešto što je možda i u tom trenutku i sa naše strane posmatrano i gledano onako sa željom da rešimo nagomilane i ogromne tere da rešimo, bilo nešto oko čega smo želeli da se okupimo. Onda su sledili neki potezi koji su, nažalost, sve dezavuisali, urušili i briselski dijalog bukvalno... Praktično ne postoji. Ne postoji. Ali da li je sporazum koji je hitan u izveštaju Evropske komisije moguće? Pa Evropska komisija mislim da je sa ovim izveštajem i zahtevom da se hitno donese briselski sporazum, da ne zaboravi šta je ona uradila, najblaže rečeno nekorektno se ponela. Jer ona traži od nas pravno obavezujući dogovor, a blokira dijalog kroz koji smo trebali da dođemo do njega. Znači, o čemu se tu radi? Znači, gde je njen autoritet? Ne blokira Evropska komisija. Kako ne blokira? Pa ne blokira kada ona na svu bahatost i ono što radi Priština ne reaguje. Kada je ona ta koja je garant briselskog sporazuma, ne insistira da se implementiraju osnovne tačke briselskog sporazuma za srpsku stranu. Praktično, vaš odgovor je da ono u ovom trenutku nije hitno moguće. Pa ne, nije. Pa kako je moguće?
Kako je moguće kada nema dijaloga? Kako je moguće kada Priština svojim potezima iz dana u dan, a da na to niko ne reaguje, sve više provocira i sve šalje glasnije i jasnije poruke da neće da razgovara, nego samo hoće da obostrano priznanje, kako oni kažu, šta da se prizna, koliko kada prizna tu uopšte. Pa dobro, što smo mogli da čujemo jednu izjavu, o tom ćemo malo kasnije. Gospođo Grubišić, dakle, da li je Kosovo stvarno taj najvažniji uslov ili je izgovor da se neke druge stvari ne bi do kraja rešavale koje su važne za građane Srbije? Pričamo o procesu pristupanja Evropskoj uniji. Velike političke teme ne bi trebalo da budu centralne u procesu integracija, ali ovo je druga velika politička tema koja jeste centralna u ovom procesu. Prva je bila saradnja sa Tribunalom u Hagu, pa smo dobili kandidaturu za članstvo kada je saradnja završena. Nakon toga na sto je stavljena tema Kosova, rešavanje pitanja Kosova, tako da je ova tema, baš kao i ova prethodna, ne mislim uopšte da su iste snage, jačine i tako dalje, ali političke teme... Kao što Haški tribunal uglavnom zavisi od nas, ispostavljamo. Jeste, kao što je i ta tema bila tada važna u procesu integracije, ova je ovaj proces zarobila. Zarobila zato što sve druge teme postaju manje važne od rešavanja pitanja Kosova, što nije tačno. Unutrašnje reforme su jednako važne, ali dok se ne reši ili dok se ne vidi veliki napredak u dijalogu i koji vodi u pravcu ovog sveobuhvatnog sporazuma o normalizaciji i pridruživanju, naš tempo u evropskim integracijama će biti usporen. Tu apsolutno nemam dileme. Tačna ta percepcija koja postoji u javnosti da je Evropska unija preskakuće vlasti u Srbiji jedno vreme gledala kroz prste, baš zbog toga što je spremna da reši ili dođe do rešenja pitanja Kosova? Ako pogledate prošlogodišnji izveštaj i uporedite sa ovim, vidjet ćete da je malo pojačan samo retorika, jeste, ali oblasti u kojima se sada konstatuje slab napredak ili da nema napredka su iste one koje su bile i prošle godine. Tako da ne mislim da je bilo gledanja kroz prste, samo je sada potencirano šta sve treba da se uradi, a u samom izveštaju, u uvodu, u onom sažetku imate, tako je, nešto slično tome, imate da je za napredak Srbije u procesu evropske integracije potrebno normalizacija odnosa s Prištinom i vladavina prava. Dakle, to su dva poglavlja koja određuju suštinski tempo naših procesa integracija. To su dva blokirajuća, suspenzivna poglavlja. Ukoliko se proceni da nema napretka ili nema dovoljnog napretka u jednom od ta dva ili u oba, nema otvaranja novih poglavlja. Tako da se sada suočavamo sa spekulacijama da će možda biti otvoreno jedno ili nijedno. Vola bih da se vratimo na to, da vas pitam, gospođo Spremo, dakle, vaša organizacija, JUKOM, zadužena je za poglavlje 23 ispred nevladinih organizacija u Srbiji. Dakle, u tom delu je bilo u stvari najviše kritika. I te kritike se nekako ponavljaju iz godine u godinu. Ali, evo, od petka kad je predstavljen izveštaj, pa do danas, gotovo da se o tim kritikama uopšte ne govori, govori se o Kosovu. Dakle, da li se u stvari Kosovo koristi da bi se u drugi plan stavili ove problemi, koji su problemi svih građana Srbije, pravosuđe, ljudska prava, sloboda medija? Dakle, u suštini ono što smo, ukoliko bismo pratili samo to kakve smo poruke dobijali od strane predstavnika vlasti, mi bismo shvatili da je najveći problem koji imamo zapravo pitanje Kosova i upravo to generalno nezadovoljstvo vlasti ocenama Evropske komisije. A ono što je zapravo najviše istaknuto kao problematično, a to je poglavlje 23, odnosno ono što mi moramo da radimo na unutrašnjem planu u pogledu reformi koje se tiču vladavine prava, su nekako stavljene u tu u sekundarnu ulogu. Pored toga, konstantno se pričalo o tom ekonomskom napretku Srbije,
koji u suštini se uvek nekako provlači kao izgovor za nerešavanje nekih važnijih pitanja. Tu smo i dobili neke dobre ocene. Svakako, to stoji. Tu jesu bolje ocene nego u osnovnom. Upravo to. Zašto su poglavlje 23, 24, 35 najvažnija pitanja? Nisu ona najvažnija zato što druga pitanja, odnosno druga poglavlja nisu važna, nego zato što ono što se nalazi u tim poglavljima direktno utiče na ono što će se dešavati drugim poglavljima. Garantujem. Bilo da su to javne nabavke, bilo da pričamo o bilo kakvim ekonomskim interesima, tržištu, znači sve ono, mi moramo da imamo stabilne institucije da bi sve ono u drugim poglavljima moglo da funkcioniše adekvatno. E sada, cela ova retorika, upravo u pravu ste, Senka, dakle, mi smo mogli da vidimo najviše priče oko Kosova, što nije počelo samo ovim izveštajem Evropske komisije, nego izveštajem Kancelarije Kosova i Metohije i predsjednikovim izlaganjem u Skupštini. Pa dobro, i onim dešavanjima u i onome što se, naravno, dakle, poenta je da se uporno ističe u prvi plan to pitanje Kosova. Šta je ono što građani možda u ovom momentu ne shvataju? Dakle, nama se stavlja na sto da mi kada rešimo, ako rešimo pitanje Kosova, mi smo rešili sve. Mislim, to je percepcija javnosti. A zapravo neke države članice koje će uticati na to da li ćemo mi postati punopravna članica, u prvi plan upravo stavljaju ove unutrašnje reforme, a to su poglavlje 23 i 24. Bojim se da će biti veliko... Pravosuđe, tako je, pravosuđe, osnovna prava. Mi smo imali strašne ocene u ovom izveštaju, ja mogu da pomenem samo neke, to je stanje u pogledu nezavisnosti pravosuđa, debata koja se vodila u pogledu ustavnih... Da, naravno, parlament, način funkcionisanja parlamenta, ustavni amandmani. Dakle, posebno je istaknuta zabrinutost u pogledu slobode izražavanja, odnosno medijskih sloboda. Stanje u korupciji nije napredovalo uopšte. Dakle, oni su uveli potpuno jednu tu novu kategoriju ograničenog napretka da bi mogli da pokažu da ne mogu da stave ni ocenu određenog napretka, odnosno some progress, nego moraju da nađu neki nivo između ništa nismo uradili i imamo progres na tom pitanju. Dakle, imamo ograničen progres u tim oblastima, što znači, naravno, nešto se radi, ali ne sa jasnom namerom da se stanje u tim oblastima promijeni. I sad ja se samo bojim tog velikog razočarenja javnosti, ako bismo mi potencijalno rešili pitanje, napravili konsenzus i određeni kompromis. Naravno, mi pregovaramo da nađemo odgovarajući kompromis. Neće tu ni jedna strana biti zadovoljna. Ali tek onda će nam doći na sto ove reforme koje će mnogo teže biti u tom momentu rešavati, a građani će biti, odnosno, već neće im biti jasno od ideje pristupanja Europskoj. Upravo to, i na taj način se obesmišljava proces pristupanja. E, dobro, ajde da pogledamo jednu priču koju su primenili novinari Insajdera. Dakle, radi se o reakcijama nakon izveštaja Evropske komisije i baš se tiču Kosova, odnosno u vezi sa Kosovom. Dijalog Beograda i Prištine već više od godinu dana gotovo da ne postoji. Konačno je prekinut kada su u novembru prištinske vlasti uvele takse od 100% na proizvode koji dolaze iz Srbije. I to nakon što je Srbija uspela da spreči Prištinu da postane deo Interpola. Evropska komisija koja je izveštaju za 2019. konstatuje da je Srbija pokazala uzdržanost u odgovoru na uvođenje ovih taksi, ipak navodi da je obavezujući sporazum hitan i presudan da bi Srbija i Kosovo napredovali u evropskim integracijama. Srbija bi trebalo da učini značajne napore, posebno u svojim međunarodnim odnosima, da uspostavi pozitivno okruženje za zaključivanje pravno obavezujućeg sporazuma sa Kosovom. Takav sporazum je hitan i presudan da bi Srbija i Kosovo mogli napredovati na svojim evropskim putevima. Istovremeno u izveštaju o Kosovu, Evropska komisija pozvala je vlasti u Prištini da povuku odluku o taksama. Ali potpuno iste reči korišćene su u oba izveštaja. Dakle, i Priština je pozvana da učini značajni napor da bi se došlo do sporazuma. Umesto napora da se do sporazuma dođe iz Beograda i Prištine, mogla se čuti u najmanju ruku nediplomatska retorika i razmena uvreda kosovskih i srpskih zvaničnika. Ono što mene najviše plaši je što imate posla sa racionalnim ljudima, sa najgorom vrstom populista, sa ljudima... Mislim, koji jesu i bukvalno izašli iz šume. To su ljudi, neki od tih su ljudi, teroristi, koji nisu osuđeni, bili su optuženi, bili su u Haškom tribunalu, nisu osuđeni samo zato što je u tom procesu, što su svi svedoci pobijeni. I kako mi sada da znamo šta će oni sledeće uraditi sutra? Njima je sve jedno da li tamo rat ili nije. To je ono što mene plaši. To je ono što mene užasno mnogo plaši.
I istovremeno me plaši što nema jače odlučnije reakcije međunarodne zajednice. Odgovor ministra spoljnih poslova Kosova Bedžeta Pacolija bio je ništa manje nediplomatskim rečnikom. Ovaj institucionalizovani rasizam u Srbiji ima suštinu u bolesnoj ultranacionalističkoj ideologiji koju promoviše vlada Ane Brnabić. Verujem da Evropa shvata sa kakvim ljudima imamo posla, sa onima koji su podržavali masovna ubistva i negiraju ratne zločine izvršene od strane Beograda u bivšoj Jugoslaviji. I tako samo dan nakon predstavljanja izveštaja iz Evropske unije stigla je nova osuda, ovoga puta zbog uvredljive retorike. Portparolka visoke predstavnice Evropske unije za spoljnu politiku Maja Kocijančić poručila je da je bilo kakva uvredljiva retorika uperena protiv kooperativnog pristupa i pomirenja. A kooperativnost nije porasla ni nakon što je u Prištini predstavljen izveštaj Evropske komisije. Zvaničnici u Prištini nezadovoljni su činjenicom da još nema vizne liberalizacije za građane Kosova, a prva reakcija predsjednika Kosova Hašima Tačija je da uprkos preporuci Evropske unije neće poštovati briselski dogovor i neće formirati zajednicu srpskih opština. To bi, kako je rekao, značilo formiranje Republike Srpske na Kosovu. Tačno je da sam se ranije saglasio sa formiranjem zajednice srpskih opština, ali okolnosti su se promenile i ne možemo to da dozvolimo u zamenu za viznu liberalizaciju. Neophodan i hitan pravno obavezujući sporazum je, čini se, nakon izveštaja Evropske komisije još dalje. Dok zvanični Beograd ne predstavlja svoje planove, iz Prištine je stigao jedinstven stav. Sporazum je moguć samo uz priznanje u postojećim granicama. Ovakav scenarijo Beograd je već rekao da neće prihvatiti. Evropski komesar za proširenje Johannes Hahn najavio je da će u junu pokušati da odblokira dijalog Beograda i Prištine, ali uz ogradu da ne može da tvrdi da će u tome uspeti. Čemu ovakva retorika? Ona služi pukom podizanju tenzija da bi se, recimo, međunarodnoj zajednici reklo je sad obratite pažnju ponovo na Kosovo, ili je to stvarno udaljavanje od sporazuma? Od nekog mogućeg dogovora? Pa do nekog dogovora će sigurno doći. Pitanje je samo kada. Ovo što piše u izveštaju Evropske komisije piše i o strategiji u proširenju, da dogovor treba postići hitno. Međutim, prošlo je dve godine skoro od donošenja strategije. Ta hitnost se ispostavila malo preambicioznom. Sada je oznaka hitno opet stavljena u izveštaj Evropske komisije. Vidjet ćemo koliko će ova hitnost biti uspešna. A šta je sa onim rokom kraj 2019? To je stajalo u jednom od nacrta ove strategije proširenja. Međutim, u finalnom dokumentu, u finalnoj verziji je godina izbrisana i ostavljena je oznaka hitnost. Ali ono što je važno, što treba stalno govoriti je da dijalog treba da se nastavi. Nema apsolutno nikakve sumnje da normalizacija odnosa Beograda i Prištine jeste u interesu i Beograda i Prištine. Hajde da zanemarimo za trenutak, mada ne možemo naravno, ali za trenutak i međunarodnu zajednicu i Evropsku uniju i sve druge zainteresovane strane, ali u najboljem interesu je Beograda i Prištine da dođe do normalizacije odnosa. A ovakve povremene razmene ovakvih poruka da se, evo, najblaže moguće ja izrazim, ne doprinose tome. Ali očigledno je da je izveštaj Evropske komisije pobudio takav rečnik i u Beogradu i u Prištini. Ja naravno nijedne sekunde neću staviti znak jednakosti zato što je Priština ta koja je zaustavila dijalog uvođenjem ovih taksi, odnosno onih zovu carine, mi ih zovemo takse, kako god ih zvali, to je nešto što je zaustavilo dijalog i dijalog se neće nastaviti dok ne dođe do ukidanja ili makar do suspenzije tih taksi. Znači, to je preduslov koji treba da se ispuni. S druge strane, ako neko kaže da neće poštovati briselski sporazum koji je potpisan i koji je opet uz posredstvo
Evropske unije vođen je dijalog, potpisan je sporazum, onda to izaziva isto razlog za zabrinutost zajednica srpskih opština ili asocijacija srpskih opština, kako god je zvali, je sastavni deo briselskog sporazuma na čije ispunjenje čekamo od aprila 2013. do danas. Mogli Srbi na Kosovu da formiraju zajednicu srpskih opština? Sami? Srbi su mogli da formiraju, ali to ne bilo racionalno. To je bilo dodatno izazivanje i međunarodne zajednice, ali i Prištine, i da to bi možda i dalo povod za pitanje kakvu se reakciju. Znači, Srbija je verovala da Evropska komisija, Evropska zajednica koja je bio medijator celog ovog procesa, ima snage da nametne ono, da se implementira ono što je dogovoreno. Ja moram da podsjetim. Srbi su izišli na njihove lokalne izbore uz podršku Beograda. Srbi su izišli na te takve kakvi jesu parlamentarni izbori uz podršku Beograda. Srbija je rešila pitanje preko 700 ljudi koji su ostali da žive sa porodicama, bili su pripadnici policijskih, odnosno radili u MUP-u, integrisali su se u kosovski sistem. Pravosuđe je integrisano. Znači, mi nismo... Energetika, telekomunikacije, to su, ali pričam ovo je sasvim druga kategorija. Ovo su ozbiljni elementi koji urušavaju sistem jedan ceo i guraju ka znači, srpsku zajednicu da bude deo, integrisani deo sistema. Tog kosovskog sistema i samo je trebalo, a ja duboko sam uveren, da je implementirana zajednica srpskih opština, da bi im imali daleko više rezultata i u ostalim pitanjima koja su nam se prepoznala kao problem koji treba rešiti i mnogo bliže i lakše bi išli ka ovom konačnom rešenju. Jer šta je poglavlje 35? Znači, Kosovo je sklonjeno iz svih 34 ostala poglavlja. Zato što bi svako poglavlje bilo zaglavljeno sa Kosovom, pošto, znate, standardi su i pravila koja važe za teritoriju jedne čitave zemlje, za nas je to teritorija sa Kosovom i Metohijom i tako dalje, i to bi bio problem. Znači, sklonjeno je i upravo je kroz briselski dijalog rešeno mnogo tih pitanja u drugim oblastima koje bi jednostavno bile zaglavljene. Da smo radili tako, mi bi došli verovatno u jednom trenutku u uslovno da kažem, kompletnoj integraciji sa povoljnim statusom i zadovoljavajućim statusom srpske zajednice, jer zajednica uopšte ne je bilo nešto što je srpska zajednica prepoznala, da jednostavno to omogući... Da bi bilo onda lakše da se dođe do spravosti. Pa naravno, pazite, sudije rade u pravosudnom sistemu Kosova, policija radi u policijskim zakonima Kosova, Srbi izlaze na izbore po zakonima koje donosi Skupština Kosova. Srbi su deo institucija njihovih. Srbi participiraju u vlasti. Znači, jednostavno, Srbi imaju njihova dokumenta. I mnogo toga su Srbi uradili što do briselskog dijaloga nije bilo. Znači, do briselskog dijaloga mi nismo imali. A šta nam se vratilo? Imali smo takse kao nametnute. Imali smo dva upada specijalnih jedinica sa ozbiljnim rizicima koji se dešavaju. O tome ćemo da razgovaramo. Naravno, imamo Kadri Veselija koji rezoluciju o zločinima, onda pominje Niš, provocira. Dobre. Imamo Tačija koji da bi ugrabio i o nešto, prvo Bujanovac, Preševo i Medveđa treba da budu sastavni, a onda kaže, ne, sada ćemo da ukinemo granicu da se pripojimo Albaniji. Znači, prosto, oni se nadglasavaju tamo zbog unutrašnjih potreba, njih čekaju brzo izbori, tamo su ozbiljni sukobi među njima i najprofitabilnije je u ovom trenutku Srbiju, što je moguće glasnije ili jasnije. I to je zato se mi ljutimo na Evropsku uniju. Što Evropska unija čuti na time... I onda imamo prilično glasnu retoriku. Čutimo na time. Pa dobro, sad se više ne čini da čutimo. Ali ajte da odemo na reklame, pa ćemo da se vratimo. Evo nas ponovo u studiju. Dakle, vi ste pratili primjenu briselskog sporazuma baš u ovoj oblasti pravosuđa o kojoj smo pričali neposredno pre reklama. I, dakle, kada govorimo o ljudima, ne govorimo o teritoriji, dakle, kako ti ljudi imaju sada pravnu zaštitu? Da. Znači, nemamo zajednicu srpskih opština, to znamo, ali imamo integrisan taj pravni sistem. Dakle, pojedini sporazumi u okviru briselskog dijaloga zapravo za krajnji cilj jesu imali to da se omogući građanima pristup pravdi.
Formalno sporazum o pravosuđu je implementiran. Tu nema nekog velikog sporenja. Dakle, jeste se kasnilo dosta sa njima. On je 2015. godine dogovoren, krajem 2017. godine počeo da se primenjuje momentom kada je vlada donela uredbu o penzionisanju upravo lica koja su bila u policijskim i sudskim snagama. Ali efekti tog sporazuma na terenu nisu oni koji su se očekivali. Dakle, toliko nije dobro promišljena cela ta priča oko pravosuđa, oko integracije pravosuđa i onih propratnih sporazuma, što tehničkih, što drugih političkih sporazuma, u briselskom dijalogu, da mi imamo potpuno šizofrenu trenutnu situaciju. Dakle, mi imamo, sad ću da vam objasnim, mi imamo sudije koje su se integrisale u kosovsko pravosuđe. Dakle, oni su penzionisani, sude prema zakonima Kosova. Dakle, sudovi u autonomnoj pokrajini Kosova i Metohije, odnosno koji su funkcionisali na Kosovu, više ne funkcionišu od decembra 2016. godine. Svi sporovi koji su se rešavali pred institucijama koji su funkcionisali u srpskom sistemu, paralelno sa institucijama pravosudnim koji su funkcionisali na Kosovu, su oni koji nisu završeni, su stavljeni u arhivu. Oni koji su završeni bi trebalo da se validiraju i implementiraju i u kosovskom sistemu. Tako je, upravo to. Dakle, međutim, šta se dešava? Ono što, na primjer, pogrešno izveštaj kancelarije o Kosovo i Metohiji navodi, a to je, ja mogu tačno da pročitam konstrukciju, da se po dakle, primjeni pravosudnih sporazuma o pravosuđu, da je dovedeno do toga da je obezbeđeno da se u pokrajinskom pravnom sistemu konačno primene sve odluke i presude srpskih sudova koji su radili u sistemu Republike Srbije do 9. decembra 2016. godine. Naime, ovo je netačna informacija. Tokom 2017. i 2018. godine u okviru tehničkog dijaloga vođeno je nekolicina sastanaka upravo oko tog jednog dokumenta koji se stručno zove dokument o punovažnosti žalbi, odnosno validity appeal dokument iz 2013. godine, koji zapravo treba da dovede do toga da se na Kosovu formira komisija koja će da dobije sve te pravnosnažne odluke i da ih validira da bi ljudi mogli da izvrše. Da postanu izvršne, u stvari, da one presude koje su dobili u tom periodu postanu... Jeste, i da ljudi mogu da ostvare svoja prava prema tim presudama. Međutim, vodi se, recimo, debata trenutno oko, pošto je taj dokument na engleskom inicijalno, oko tumačenja dve reči, a to su reči rulings and all competent authorities. Jedna strana zagovara, odnosno prištinska strana zagovara, da će to biti samo odluke sudskih organa. Srpska strana zagovara da bi tu trebalo da uđu i odluke svih samouprava, dakle svih onih drugih organa koji su isto paralelno funkcionisali na Kosovu. I oko toga nema trenutno, ako se nešto nije promijenilo u posljednjih dva meseca, to je ostalo nerešeno. Ti ljudi kada odu da se obrate sa tim pravnosnažnim presudama, zavise od toga kako će ih u tom organu kosovskom neko tretirati. Dakle, najveći broj slučajeva se dešava da ne priznaju takve odluke. Negde se možda desi i da ih priznaju, ali to je opet ono, slučaj po slučaj praksa. Dakle, ne postoji jasna usaglašenost, ne postoji doneta odluka o tome da oni mogu da ostvare svoje prava. Mi imamo u našoj praksi nekolicinu slučajeva, nije samo sporazum o pravosuđu problem, dakle, sporazum o diplomama, sporazum o katastru, o matičnim knjigama. Dakle, građani, mi smo imali slučaj u našem pravnom timu, odnosno da se obratio čovjek našem pravnom timu kojem je majka umrla na Kosovu. On ne može da dobije, pre 5 godina, on ne može da dobije umrlicu. Papir iz matične knjige umrlih sa koju bi eventualno mogao da upotrebi da u Srbiji on dobije nasledi njenu penziju. On mora ovdje da proglasi nju nestalom i posle 5 godina, dakle, se donosi odluka da je žena umrla. Dakle, mi imamo jednu potpunu pravnu nesigurnost. Kako je to moguće? Kako je moguće da dolazimo u ovakvu situaciju? Da vam odmah kažem, što se tiče prištinskih institucija, znači, ne pokazuju i ole spremnosti da ovo o čemu smo se i dogovarali i jednostavno u cilju i u funkciji poboljšanja i olakšavanja života građana i sa jedne i sa druge strane administrativne linije i Srba i Albanaca da se implementira. Jer taj dokument koji oni izdaju, oni insistiraju na tome da to bude dokument Republike Kosova. Pazite, matične knjige, katastarske knjige su nešto što je izmešteno bilo 1999. godine i vraćeno. Dobro.
vraćamo. I to je nešto što je važno Sajde, to običnim je, ljudima. To je jedno od najvažnijih... Mislim da će sve manje postati to je, važno ne, koji to teče od stola. To je jedno od najvažnijih stvari svakog čoveka. To su lična stanja. Da. Građanska, znači dokumenta koja mu govore o rođenju, o venčanju, o smrti, o nasljedstvu, o dokumentima. Ali vi mislite da im je važno, da je tom građaninu stvarno od neverovatne važnosti da li tamo stoji pečat jedne ili druge zemlje ako treba nasljedstvo da reguliš? Suština je što Priština i na tim stvarima pokušava da bude više država nego što jeste. Ona pokušava da kroz sve ovo sebe napravi državom i da primora svakog ko se obrati njoj da s njome tako i opšti. Što, naravno, to nije nešto što je ni uobličeno, niti napisano, niti dogovoreno. Upravo ovaj prelazi koji su se pravili i rešenja koja su tada su bila u funkciji da se i jednima i drugima, šta bi to značilo? Pazite, da se napravi kao prelazno rešenje. Sada, ako pogledamo sada, za Republiku Srbiju, svi građani Kosova i Metohije su njeni državljeni. Je li tako? Jeste. Sva dokumenta bi trebala da budu isključivo dokumenta koje jedino važe, koji su izdali naši organi. Ako gledamo ustavni okvir i sve ono što nas definiše tamo. I da li su to katastarske knjige, da li su to matične knjige, da li je to bilo koje stanje. Je napravljen dogovor, da. I dogovorili smo se da upravo mi vratimo ono što smo izmestili u trenutku, jer smo se bojali da će biti uništeno, da će biti falsifikovano i da u onom stanju u kojem su uzete budu i vraćene. Dobro. I to je nešto što smo uradili. Znači, ja sam imao jednu od tih misija, to su bile matične knjige, koje smo u Nišu kompletno vratili. Kako onda dolazimo u situaciju da te matične, da žena umrla među vremenu, a da ne može... Pa on radi falsifikat dokumenta. Jer izvorni dokument je onaj koji smo mu dali. Pa izvorni dokument je... Pazite... Kako mislite? Aha, falsifikat dokumenta ako stavlja drugi pečat. Pa zašto? Pa normalno je. Šta sad? Jesmo svi rođeni... Ja sam... Samo da vam objasnim jednu situaciju. Kad smo razgovarali o lokalnim izborima, preko puta mene u timu koji je bio sa Prištinske strane, bio je moj komšija iz jednog sela, pored sela gde sam ja rođen. Dobro. Ja sam rođen u Vrelu, on je rođen u Slatini. I kad sam pitao zašto mene nema na biračkom spisku, pa počeli smo da izmišljaju razne razloge, ja se nisam odjavio nikada i pitam njega. Gde si upisan u matičnu knjigu rođenih? Kaže, u Maguri. Ja u Maguri. Jesmo, jel na tamo državljanstvo bilo u Maguri? Jest. Jesmo li u birački spisak upisani zajedno bili? Zašto mene nema? Zašto mene nema? Ko je mene izbrisao? Ko mi je oduzeo poslovno pravo? Ko je meni nijedno rešenje, nikav akt nisam dobio nikada? Ja. Šta to znači? Znači, to je menjanje svega. Znači, a to samo pokazuje jednu, bez obzira na postignute dogovore, i dalje jednu ozbiljnu nesigurnost. Ako mogu samo da dodam minut. Da, možete, ne? Dakle, upravo vezano za ovo, mislim, pokušajmo nekako da objasnimo da i jedna i druga strana malo vrda od primene Briselskog sporazuma. Dakle, nije to da samo Priština koči ceo proces i nije to da mi radimo apsolutno sve što želimo, odnosno što treba da radimo. To je istaknuto u ovom izveštaju komisije, posebno kada se, na primjer, kada je u pitanju pravna pomoć, međusobna pravna pomoć, kako se to tačno navodi, gdje oni još dodatno ističu u ovom izveštaju da je u pitanje ratnih zločina koje je posebno apsolutno, praktično nemoguće. Ali hoću da vam kažem da Srbija, na primjer, iako konstantno zagovara tu primjenu Briselskog sporazuma, čini neke poteze koji nisu u skladu sa tim. Pa tako mi imamo, dakle, nakon potpisanog sporazuma o pravosuđu, početka primjene i svega, u martu 2018. godine odluku o privremenom prenosu nadležnosti predmeta iz Prištine u Leskovac, to je apelacioni sud u Nišu donosi odluku, gdje se ti predmeti koji su iz te arhive, koja se nije znalo gdje se nalazi, dakle nije predata prištinskim vlastima, što je jasno zašto nije, jer još nije oformljena ta komisija. Ali sa druge strane, dakle, mi radimo potpuno van sporazuma i prebacujemo nadležnost koju potpisuju, dakle, taj dokument potpisuju bivši predsjednici sudova u Kosovskoj Mitrovici, bez pečata, a potpisuju i Ministarstvo pravde, koje vodi ceo proces. Ja bih voljela sad... Mislim, smo negdje objasnili da postoji taj problem u toj pravnom vakumu, ali ono što se postavlja kao pitanje je kako je
moguće da dolazimo u tu situaciju da, s obzirom da postoji takav pravni vakum, odnosno da ne sarađuju dva entiteta, Priština i Beograd, ne sarađuju međusobno, da li se vama čini da je onda da to odgovara u stvari samo pojedincima? Da se prosto sakriju i od, recimo, činjenja krivičnih dela? Optužbi za činjenje krivičnih dela. Dobro, oni su sarađivali u svim vremenima i u prethodnim periodima, sigurno, tako da im ovo ništa ne smeta. Ali kome odgovara ovaj status koji je ovakav? Ovaj status koji je ovakav ne odgovara građanima, ni Srbima, ni Albancima. To je ono o čemu treba da se vodi računa. Mnogo je kraći spisak onih kojima ovaj status ovakav odgovara nego onima kojima ne odgovara, koji ne mogu svoja životna pitanja da rešavaju. Ali mislim da smo otišli u previše detalja. Te previše detalja. Ja želim samo da se na trenutak vratim na ovaj izveštaj Evropske komisije. Nakon i ovog vašeg priloga i svega, imam potrebu da kažem da mi ne treba da se ljutimo na Evropsku uniju, jer skoro 90% obaveza i posla treba da obavimo sami. Da je to ono za što smo se mi svojom voljom opredelili da uđemo u proces, da nam strateški cilj spoljne politike, a vi me ispravite ako je došlo do promjena, ali mislim da nije, da je strateški cilj spoljne politike, da Srbija postane članica. Dakle, hajte da kad uradimo sve ono što smo preuzeli obaveze, na što smo se obavezali, onda bi možda mogli da imamo prava i primedbe na njihovo ponašanje. Na stranu to što postoji mnogo još veći problem na koji tek ne možemo da utičemo, a to je ta odluka ili da li će Evropa govoriti jednim glasom kad je u pitanju politika proširenja, da li će dati podsticaj nama odavde iz regiona. Da li sad smo otvorili to pitanje spoljne politike? Da li mi stvarno pokazujemo da smo strateški opredeljeni za Evropsku uniju, s obzirom da je u izveštaju se apostrofira? Da, odnosno navodi, ne mogu kažem apostrofira, ali navodi da mi imamo vrlo blisku saradnju sa Rusijom i Kinom, da nismo uveli sankcije Rusiji i Venecueli, da imamo trgovinu naoružanjem. Dakle, ta spoljna politika kao da nije, kao da ipak malo bežimo od prosto harmonizacije sa spoljnom politikom Evropske. Ne bežimo, to su naši spoljnopolitički ciljevi i mi nemamo razloga da se stidimo njih. I to, ako se Evropskoj uniji ne sviđa, to je jedan drugi par rukavica. Ali mislite da postoji mogućnost? Pa pazite, da li cijela Evropska unija, isto Kosovo misli kao ovo što pišu izvršću, 5 članica Evropske unije nije priznalo Kosovo. Zašto to previđamo? A nama se spočitava saradnja sa Rusijom, saradnja sa Kinom, zašto ne pristajemo da uvedemo sankcije ovima ili onima? Čekajte, ajde da izanaliziramo članice Evropske unije, kakve oni spoljne politike vode i prema kome. Mislim, prosto nije to nešto što bi trebalo da nas na bilo koji način na putu evropskih integracija ugrožava. Možda se nekom to ne sviđa, možda to nekom zasmeta, ali koliko članica same Evropske unije ima različite stavove od nekih poruka koje se nama spočitavaju. Ovdje je veoma važno. Znači, naš spoljnopolitički jedan od prioriteta je taj. I mi nemamo ni jedan razlog. Jedan od prioriteta. Naš je interes, znači naš je apsolutni interes da poglavlja sva, zbog upravo nas samih, zbog kvaliteta i budućnosti neke zajedničke naše ovdje na ovom prostoru, standarde da ispunimo, da podignemo, da napravimo viši kvalitet života i pogled 23 i 24, prvenstveno nama treba. Izvinite, ono nama treba više nego bilo kome. Zato što se tiče najdirektnije samo nas samih unutra. Ali ovo sa ovim što se radi oko Kosova je nešto što je ozbiljan problem koji upravo Evropska komisija i svoje nemoći prebacuju u dobroj meri nama. Izvinite, čekajte da su oni... Da bismo morali da se dogovore Beograd i Priština. Vidite, Beograd i Priština, pa da smo se mi sami dogovarali, možda bi se i više i bolje dogovorili. Ali ovo što su oni uradili, pa jeste, odlazeća administracija, treba promijeniti pravila. Evo, Suzana, vi ste u tome. Ja ću vam prosto sugerišite da se i posljednji izveštaj, kada se izbori pre nego se raspišu, bar mjesec dana pre kraja
mandata, znači pre sprovedenih izbora da posljednji izveštaj bude bar mjesec dana ranije. A nešto se znači da mi sačekati sljedeći kraj mandata pre nego što uđemo u Evropsku uniju. Nama je došao izveštaj koji nam predstavljaju ljudi koji apsolutno više najverovatnije u toj evropskoj administraciji neće biti. Do nekog oktobra su tu. Pa dobro. Vi ste nešto hteli da kažete. Pokriva period mart 2018. mart 2019. Tako da to je godinu dana. Oni su inače odložili izveštaj Evropska komisija. Trebalo bude u aprilu, kao što je uobičajeno. Pomerili su i oni zbog evropskih izbora, zbog te atmosfere u kojoj nije bilo mesta. Da, htjela sam nešto da kažete već sa spoljnom politikom. Htjela sam da kažem da mi imamo obavezu da se postepeno usaglašavamo sa spoljnom politikom Evropske unije do ulaska. Trenutni procenat usaglašenosti, kao što piše u izveštaju i kao što znamo, je oko 51%. Ali u tom poglavlju je također Kosovo, jer spoljna politika i glasanje za deklaracije i rezolucije, mi to vi bolje znate od mene, ali ja to pratim, mi također ne želimo da se usaglasimo sa Evropskom unijom, glasamo protiv neke zemlje koja može da nam koristi i čiji glas imamo na nekom drugom forumu i koja, recimo, nije priznala Kosovo i tako dalje. Dakle, 35-ica, odnosno Kosovo, se provlači i kroz spoljnu politiku. Ja mislim da naša spoljna politika je ograničena isto nerešavanjem kosovskog problema, a poseban problem je taj što mi nemamo strategiju spoljne politike, što mi saznajemo šta su prioritete, nismo imali ni ranije, da ne bude zabune, što uvek saznajete koji su prioriteti, šta je vaš strateški cilj iz izjava visokih funkcionera. Mislim, nema razloga da se ne napravi strategija spoljne politike i da tačno da znamo da jeste Evropska unija zaista cilj kome Srbija teži. A da li, evo, pošto se bližimo kraju emisije, jel mislite da postoji mogućnost da se uopšte dođe do sporazuma, a bez da Srbija prizna Kosovo? Pa, sad ne znam koliko sam ja pozvana da dajem tu ocenu, ali poenta je da se dođe do sporazuma. Dakle, pregovori se i vode da bi se, kao što sam na početku rekla, postigao određeni kompromis. Ja čisto sumnjam da će to značiti ono, potpuno ono što želi jedna strana ili potpuno ono što želi Beograd. Dobro, ali kome odgovara ovaj status quo? Pa onima koji su na vlasti na jednoj i na drugoj strani. Građanima svakako ne. Dobro, tu se čini mi se jedno pitanje stalno lebdi u vazduhu kada govorimo o Kosovu, a to je to ubistvo Olivera Ivanovića. Da li je to upravo pokazuje tu pravnu prazninu u odnosima između Beograda i Prištine? Jer mi smo recimo izveštaj u Kancelariji za Kosovo i Metohiju mogli da pročitamo da su oni spremni da finansiraju odbrane lažno, uhapšenih pod lažnim optužbama da su učestvovali u ubistvu Olivera Ivanovića. Pa isto, ubistvo Olivera Ivanovića je nešto što je jedna od najtežih stvari koja se u ovih 20 godina na tom prostoru desila. I dobro, imamo nerešeni slučaj, imamo nesaradnju, nespremnost Prištine da sarađuje. Ali Priština tvrdi da i Beograd nije spreman da sarađuje. Pa, slušajte, znači, ubistvo se desilo na teritoriji koju oni u ovom trenutku, kojom upravljaju i kojom kontrolišu. Znači, kako uključiti naše tužioce, kako uključiti naše istražne organe, kako uključiti bilo koga ako oni nisu spremni da podele dokaze kada preko noći imate upad specijalnih jedinica koje hapsi ljude pod optužbom da oni imaju određene dokaze. Nikada ni jedan dokaz od toga nije obelodanjen. Ti ljudi su, pazite, ali ti ljudi koji su uhapšeni te večeri pod optužbom da su... Ali dakle, kvalifikacija lažna. Pa pazite, a kako da kažemo da... Mislim, odakle dokazi da su... Ne kažem ni da je istinito ili da nije istinito. Srbija je od početka, od 99. godine,
pomagala i preko advokata pružila pravnu pomoć uhapšenim Srbima. I po pravilu su to bili opravdani naši slučajevi, naša angažovanja, gdje najveći broj njih neopravdano i lažno bio optužen. I zašto mi ne bi u ovom trenutku, kada nemamo dokaz, kada Priština nije spremna, da upravo ljude koji drži u zatvoru već mjesecima, da sa Beogradom na tu temu razgovara, jer, pazite, pa postoji valjda jedan nivo profesionalne saradnje i korektnosti u ovako teškim situacijama u kojima mora sarađuju službe koje su mnogo više suprotstavljene, koje rešavaju globalne probleme koje izazivaju ratove, pa sarađuju. A mi ne možemo da nađemo mehanizam. Pa tu je uloga Evropske komisije. EULEX je na prostoru Kosova i Metohije. Zar EULEX nije mogao da bude neko koji je mogao da bude medijator u ovome što se dešavalo između, koji ima određenih ovlašćenja u ovim oblastima? Znači, pomenuli ste. Prosto, pazite, znači... Jel se vama čini da je to ta pravna praznina koja se u pršnom slučaju vidi? Meni se čini da smo celu emisiju proveli pričajući o Kosovu, a i onda kad neko kaže da Kosovo ne utiče na proces evropskih integracija, onda moram da izrazim neslaganje. Htela sam nešto drugo da kažem, ako dozvolite, da ne idemo do sitnih detalja i na završetku. Nama je potreban bazični konsenzus. Da li hoćemo ili ne da rešavamo pitanje Kosova? Jer kad ste rekli kome odgovara status quo, pa nekome odgovara status quo. Neko bi slao vojsku na Kosovu, neko bi ga priznao odmah i kaže trebalo je da ga priznamo pre 10 godina, još odavno je izgubljeno. A neko bi možda i da se potrudi da nađe neko rešenje. Ali mi konsenzus oko toga nemamo. Onaj bazični konsenzus, kao što ga nemamo ni oko evropskih integracija. Evropske integracije su više polarizujuće nego pitanje, nego ono koje nas ujedinjuje. A da bismo uopšte pričali o konsenzusu tom bazičnom, potrebno je uspostaviti dijalog od ozgo na dole, dijalog sa svima. Pa u samom izveštaju vam također piše da je potrebno uspostaviti dijalog. To je ono što nam nedostaje. Kako bismo verovatno ova pitanja i kosovsko lakše rešavali. Ali neverovatno je da ne postoji bazični konsenzus. Rešiti ga ili ne. I kad god se dogodi neki incident, vi vidite kakve su reakcije i u kom to pravcu, u kojim ekstremnim pravcima ide. Uvek odu u ekstremne situacije. Nikada ne smemo da zaboravimo da je rezolucija 1244 živa. Koliko god da je devastirana, koliko god da su od toga napravili froncle u nekim banalama, ali živi. I izvesno je da dok ona postoji, postoji mogućnost. Postoji sve kao opcija i ona se mora rešiti u Savetu bezbednosti. Pa postoji i ovo što... Od nas se očekuje da mi priznamo Kosovo, a nisu ga priznale... Ali možemo to da izbegnemo? To je ono što je bilo pitanje koje sam ja veliko postavio. Pa da vam kažem, ako mene pitate šta ja mislim o tome, ja mislim da možemo. Ali ne možemo ga ovako... Jer, pazite, znači, ponovit ću, znači... Negde je otprilike sve manje zemalja koje su priznale Kosovo u odnosu na... Zašto mi sada jedinu meru imamo? Zato što su zapadne zemlje promoteri kosovske nezavisnosti, a nismo pričali na čemu su... Pa recimo, veliki deo Evropske unije koje mi hoćemo da se priključimo. Pa čekajte, pa šta? Hvala vam. Ne kažem da je to jedino rešenje. Ali nam treba, dakle, definitivno nam treba. Ja se izvinjam, na samom kraju smo emisije... Očito da je uopšte priča o priključenju Evropskoj uniji na kraju počinje i završava s Kosovom.